Bok, evo svima jako kratki i brzi tutorial kako podrapat najlonke. Uzela sam ove ružne neke. Dakle, prvi korak je da obučete najlonke na sebe, a drugo što vam treba je ovakav jedan nož za rezanje kruha i u biti možete početi. Dakle, uzmete, ovo je već podrapana. Tako da, uzmete nož i ovako. Trebaju vam najlonke što lošije kvalitete i što tanje. Želavije. I onda ove potegnete ovako. I onda vam se one u biti same rasparaju dole. Dakle, tako se same rasparaju. I onda idete znači prema dole i sam drapate. Da bi bile što bolje, trebate ih u biti baciti prat jednom. I onda se u biti te rupe onako bude baš puno bolji efekt. To je to. Živite u drapanju svojih najlonki.